Metal Detecting Srbija Zemun. Evo imamo još jedan nalaz. Pitanju je srebrenjak. Da. Srebrenjak. Radimo onaj deo gdje smo našli Srbina i par Mađara. Sad smo na samoj ivici zaravnjenja i te padine. Pa polako. Ovo je već ne znam koji srebrenjak. Očigledno je neki teren, pa ćemo lagano da nastavimo. Milimetar po milimetar. Komaraca koliko hoćete, krema na pola sata se maže, jedini spas. Evo imamo još jedan nalaz, u pitanju je srebro. U pitanju je srebro, izgleda da je deo nekog nakita polomljen. Da. Deo nekog nakita. Očistit ćemo pa ćemo da vidimo, ali je deo nečeg. Vidi se rad. Evo ga još jedan nalaz. Mislim da nije srebrenjak. Mislim da je u pitanju rim. Rim najverovatnije. To, pričimo. Sad se nalazimo dole otprilike u podnožju te padine, pa idemo sad ko sinu. Evo ga još jedan nalaz. Vidjet ćemo šta je. Daj Bože da je neki srebrenjak. Buš. Šteta. Šteta što je bušan. Pičimo dalje. Evo da snimimo današnje nalaze. Imamo ovdje jedan ceo mađarski srebrenjak. Biće očišćen pa ćemo vidjeti koji je. Imamo ovdje gore jednu krhotinu jedne patrone. Šteta što je polomljena, jer se vidi baš da je onako dobre crte ima. Jedan deo, ja mislim da je ovo srebrni neki deo nekog ukrasa ili tako nešto. Imamo ovdje verovatno neki turski mangir ili tako nešto, očistit ćemo pa ćemo vidjeti. Imamo ovdje jednog Rimljanina. To su nalazi od danas. Interesantno da su svi nalazi bili na samoj ivici ili bukvalno ili na kosini, na spustu ovog brda. Znači, na ovom zaravnjenju smo imali samo ovaj jedan polomljen deo nakita od srebra, ne znam šta je. Znači, vrlo interesantno, znači sve je bilo na ivici ili na strmini kado. Tako da, otprilike danas završavamo ovaj deo terena, probat ćemo tamo u produžetku da idemo dalje, da probamo da nađemo, da nabodemo put. Ovdje je očigledno bilo neko kretanje. Pa smo tu dobro našli dva Srbina, našli smo 5-6 Mađara, bilo je tu i turskih tih mangira i tako. Probat ćemo, znači, sljedeći put da upratimo taj put ili to kretanje koji su oni nekad imali, pa vidjet ćemo. Iz nekoliko puta vjerovatno ćemo ga nabosti. Otprilike danas to završavamo ovdje. I to je to. Kasnije čistimo, snimamo i to je to, drugari. Šuma, ko šuma, prelepa, komarci malo krase, kvare
kvare doživljaj, ali šta je tu? To je to. Evo da snimim očišćene današnje nalaze. Imam ovog srebrenjaka Karlo Robert, 1330. godina do 1336. godine. Težak je 0,5 grama, srebro, materijal srebro. Solidan srebrenjak. Sa druge strane nije baš tako jasan, ali to je što je. Mada se tu vidi se slovo K i vidi se čovjek sa rukom. Ovo je verovatno, ja mislim, neki žeton. Nije, ne verujem da je kovanica, moram još dobro se raspitam. Mislim da je u pitanju žeton ili za kocku ili tako nešto. Probušen je. To ću još da vidim tačno šta je. Imamo ovde srebrni deo, ovo je sigurno neki deo od nekog nakita, neka lomljavina ili tako nešto. Evo vidite. Ima tu istačkano, izumbano. Evo vidite s ove strane. Mislim da je srebro. Mislim da je deo ili nekog nakita ili tako nešto. I nažalost ovdje imamo isto jedan srebrenjak, to je parče srebrenjaka, koji kao što vidite se toliko jasno vidi da je to ono baš nevjerovatno, a šteta što je polomljen. Znači mogu samo da zamislim kad bi bio ceo kako bi to bio lep primjerak. Vidite koliko on jasan. Nažalost eto samo parče. Krhotine u pitanju, mađarska patrona. Mislim da bi ovo bila baš lep srebrenjak da sam našao ceo. Jer stvarno je vrlo, vrlo jasan. I to je to, drugari. Pičimo dalje, onaj teren smo završili. Tražimo neki novi, u stvari ići ćemo u produžetak ovog starog, pokušat ćemo da nađemo. To je bilo neko kretanje tada u 13. 14. 15. 12. veku. To se tu sada račva pa ćemo probati levo desno, verovatno ćemo malo da lutamo. Ali mislim generalno da ćemo uspeti da nabodemo taj put, mislim produžetak tog puta. Vidimo se.